Dobrodošli u drugi sat 150 minuta. Rezultati brojnih studija sprovedenih u posljednjih 15 godina pokazali su da smanjena aktivnost tiroidne žlezde može dovesti do raznih komplikacija u trudnoći. Međutim, i trudnice koje imaju određene probleme sa štitnom žlezdom, bilo da je reč o hipo ili hipertireozi, mogu da vode zdravu trudnoću i zaštite svoje i bebino zdravlje uz adekvatnu terapiju. Kako bi ohrabrile buduće mame, ali i dali informacije ženama koje bi u bitku sa štitnom žlezdom, u goste 150 minuta stigle su doktorka Jelica Bjekić-Macut, endokrinolog, i Jelena Vasiljević, mama petoro dece koja ima i Hashimoto. Dame, dobar dan i dobrodošle u 150 minuta. I hvala na pozivu. Gospođo Vasiljević, ajte da počnemo od toga da zapravo od 16. godine imate dijagnozu i umeđu vremenu imate i petoro dece. Tako, od 16. godine imam dijagnozu, a moguće da je sve to počelo i par godina pre toga. Znači, ja ne znam koliko tačno dugo imam Hashimoto. Jedna od prvih informacija koje sam dobila sa 16 godina bila je i ta da je vrlo moguće da neću moći da imam decu ili da ću, ukoliko zatrudnim, da će postati velika opasnost od spontanih pobačaja. Međutim, ja imam petoro dece, pet puta sam bila trudna i to bez ikakvih problema što se tiče samog zatrudnjivanja. Mada ja sam imala problema sa održavanjem tih trudnoća. One su sve bile visoko rizične. Prosto telo mi je tako reagovalo od samog početka, od prve trudnoće, i moja doktorka ginekolog smatra da je štitna žlezda, to je dijagnoza, dobrim delom uzročnih tih problema. Doktorka, koliko zapravo mozak može da reguliše ovakve stvari? Mozak ne može da reguliše takve stvari. Mozak može da utiče na neke druge stvari, ali ako postoji oboljenje, znači Hashimoto tiroiditis, kad već dođe do njega, znači zaista je bio na loš način uključen mozak, šalim se, došlo je do nekog stresa, okidač je stres, razne infekcije, a može i da bude često genetsko oboljenje. Da, vi kad u ambulantu nam dođe pacijentka koja ima Hashimoto, mi obavezno pitamo da li ima još, kaže mama ima, tetka ima i tako dalje. I to je vrlo bitno, znači da se postavi dijagnoza da, iako treba, da se započne sa terapijom. Mi danas baš pričamo o reproduktivnoj toj sposobnosti žene i štitastoj žlezdi i verujte mi, jako, jako je bitno da ta, lepo ste vi na početku rekli, da smanjena funkcija koju zovemo hipotiroza, čak i povećana hipertiroza, povećana funkcija žlezde mogu biti uzrok i neplodnosti žene, i spontanih pobačaja, i prevremeno rođene dece, i rođene dece sa malom telesnom težinom. Pre svega da krenemo od toga da mi imamo dobar broj, dobar procenat žena koje ne mogu lako dostanu trudne zbog oboljenja štitaste žlezde. Tako da štitasta žlezda, ti hormoni utiču zaista na plodnost i može da se desi da, recimo, čak na jajniku, na ovarijumu, kako mi kažemo latinski, postoje receptori za hormone štitaste žlezde i može da utiče, znači ako je niska koncentracija, može da se desi da ta pacijentkinja nema ovulaciju. Ako nema ovulaciju, ona ne može ni da ostane lako trudna. Jelena je imala sreću tako što je stvarno lako ostala trudna. Znači, ne znači, ovo nije poruka da žene 100% ne mogu ostati trudne, ali mi u našim ambulantama vidimo dobar deo koje stvarno imaju problem zatrudnjivanja i kada mi konstatujemo, postavimo dijagnozu, uvedemo terapiju, to se zaista lako rešava. I ono što je bitno, da takve žene, endokrinolog, pre svega endokrinolog, ne druga vrsta lekara, specijalista, treba da ih prati celu trudnoću. Kako ste vi rešili to, Jelena? Jedan od razloga zašto sam ja ostajala lako trudna je vrlo moguće to što sam ja bila po terapiji i pre prve trudnoće, tako da je vrlo moguće da ja iz tog razloga nisam imala problem zatrudnjivanja. Ali svakako od početka trudnoće sam pod nadzorom endokrinologa i redovno pratimo nivoe hormona štitne žlezde baš iz ovih razloga. Jer znam da postoji velika opasnost od deformiteta raznih kod bebe, posebno ako se ne koriguje terapija u prva tri meseca. Vrlo je bitno i celu trudnoću, a i pravo ste, pogotovo u prva tri meseca, jer šta se dešava? Ako šta preti opasno, znači plodu, od jedne mentalne retardacije, znači od neuroloških poremećaja bebe, i baš me Jelena pitala sad kad smo pričali da li se to vidi na ultrazvuku. Pa znate šta, baš mentalna retardacija, ti neki neurološki poremeći, ne može to ginekolog videti na ultrazvuku, na ultrazvučnom pregledu. Može da se desi da beba bude manje gestacijske
težina vezana za dob, to može da se vidi. Mogu, recimo, kod nekog našeg drugog bolesti dijabetesa, recimo ako ima trudnica dijabetes, tu mogu da budu bebe velike gestacione težine u odnosu na dob. Tako da je vrlo bitna tu i tesna saradnja nas i ginekologa, naravno i pacijenta, koji mora da redovno ide na kontrole, ali kažem, ovaj deo priče zaista vezan za hormone štitasce, za dijabetes, insulinsku vodi, endokrinolog. Nama je ginekolog samo tu pratići, on prati, znači izgled bebe i tako dalje, ali vrlo je bitan ovo što je Jelena rekla. Ipak lepo je rekla da je ona lako ostala trudna jer ona je bila pod terapijom. I znači mi smo imali, kao kažemo, jednu eutiroidnu ženu sa normalnim hormonima. Znači ona je uzimajući terapiju imala normalne hormone. Znači ona nije u tom trenutku bila bolesna žena za nas, ona je to nadoknadila i ona je žena lako ostala. Problem je s ovim ženama koje ne znaju da imaju Hashimoto, koje ne znaju da imaju hipotirozu, čak mnogo manje volimo da imamo hipertirozu u trudnoći, od toga nam se diže kosa na glavi, zato što tu su nam dosta ruke vezane, zbog toga što postoji količina terapije koja treba da damo pacijentkinji da smanjimo funkciju štitaste, ne smemo da idemo s nekim prevelikim dozama zbog organogeneze i mogućeg oštećenja ploda. Da li, evo vidite, Jelena, ja se izvinjam sad što vas prekidam ponovo, ali pet puta ste ostali, odnosno još četiri puta ste ostali trudni nakon toga. Da li je moguće da je možda da ste, s obzirom, evo vraćam se na početak priče, da ste sa 16 godina saznali za vašu dijagnozu, da ste možda jednostavno samo prihvatili da je život takav i da ste za vas i to stanje normalnosti i polazna osnova vi ne znate za drugačije zapravo. Da. Ali ta bolest, ja moram da kažem, nije problem kada se reguliše. I tako vi ste u pravu. Jelena i treba da se posmatra kao da je zdrava žena. Da, znači, da. Imati mislio sam vrlo konkretno zbog uticaja, mogućnosti uticanja na plod. Imati Hashimoto, prvo imamo pacijentkinje kojima ne treba terapija. To je eutiroidni sa normalnim hormonima. Zavisnosti, jako je bitan i taj nivo antitela. Koliki je na startno visoka antitela. Ako su baš visoka, znamo da će ta pacijentkinja završiti najčešće sa smanjenom funkcijom i tako dalje. Znači, jako je to bitno. I kao drugo, ja hoću isto da kažem ovdje da poručim da Hashimoto nije neka teška bolest, da se bi se žene plašile i ne bi odlučivale na trudnoću. I te kako treba da ostaju trudne, samo sve to treba da bude kao što je Jelena. Znači, ona je lepo rekao 16. godine, ona se redovno kontroliše, ima terapiju i ništa to nije bio problem. Da. Ja se slažem sa ovim, samo što, da, ja se ne smatram sebe bolesnom, apsolutno, ali ta štitna žleza i tekako utiče na kvalitet života, zato što ja ostavim insulinsku rezistenciju. Da li je štitna žleza, to je Hashimoto, uzrok ili se to samo povezuje pa ide tako zajedno, to već ne znam. Ali imam razne simptome koji mogu da naruše kvalitet mog života i kvalitet moje svakodnevice. Naprimjer, usporen rad srca, povremene tahikardije, promjene u nivou šećera u krvi, problemi sa raspoloženjem ponekad za koje nisam ni znala da mogu da budu tako usko vezani za Hashimoto i hipotirozu, problemi sa spavanjem i sa snom. To je jedna od zanimljivih situacija da nekada se osjećam toliko iscrpljeno da mislim ću pasti u komi, da sam u situaciji da zaspim u sred svoje rečenice. Ja nisam, mislila sam da inače ljudi tako tonu u san kad su mnogo umorni, dok mi moja doktorka endokrinolog nije rekla da je moguće da je uzrok tome zapravo hipotireoza. Tako da ona svakako utiče na kvalitet života, ali verujem da mi svojim odlukama i odabirima možemo da utičemo na to da živimo kvalitetnije. I ne posmatram sebe kao bolesnu osobu, ali svesna sam toga da treba da povedem računa o stvarima koje mogu da utiču na moju svakodnevicu. Kao što su, na primjer, ishrana, fizička aktivnost. Zbog dece ne mogu sebi da priuštim redovan san, ali mogu da donesem neke druge odluke u životu. Na primjer, da se bavim poslom od kuće, da ne idem u kancelariju gdje ću moći da ručam u neko određeno vrijeme. Da budem aktivna kada i koliko meni prija, a ne da to bude nužno pod nekim tuđim nadzorom ili po tuđim pravilima, da biram hranu koja čini da se osjećam bolje, da možda kvalitetnije spavam. Ovo što ja moram suštinski vezano za hranu i način života, to se više odnosi na insulinsku rezistenciju, gde je jako bitno, pošto je Jelena lepo rekla da ima dve stvari, da ima Hashimoto tiroiditis, primarnu hipotirozu, insulinsku, ove navike što ona lepo uvela, način života i ishrane, to je jako bitno, baš smo pričali oko
oko toga da ona imala često se tresle ruke, to je u stvari, to su simptomi insulinske rezistencije. Ta neće da bude umora, malaksalosti ako je štitasta žlezda dobro regulisana, jer vi ste, ja kažem, kada mi dođu žene u ordinaciju i gojile su se dobile i one kažu, jao, to je meni sad štitasta žlezda. Ja se nasmijem, pogledam hormone i kažem, žao mi. Ali nije, vi ste za mene zdrava žena. Evo, to je ta priča. Bez obzira što imate Hashimoto, što imate hipotirozu, ako smo je regulisali dobro, taj pacijent je za nas zdrav. On treba redovno se kontroliše, da redovno pije terapiju. I moram reći, ovo kod terapije jako je bitno. Pacijenti često prave greške, jel ona verovatno to zna. Ovaj lek, koliko je taj čuveni lek za štitastu žlezdu za hipotirozu, on mora da se uzima na prazan stomak. I pola sata, ne sme ništa da se jede i pije drugi lekovi. Dešava se da pacijenti pogreše, popiju odmah kafu, doručkuju i onda zaista taj lek je jako osetljiv na apsorpciju u organizmu, onda oni ne dobiju punu dozu. Recimo, ako pacijent pije 100 mikrograma, on možda na taj način lošeg uzimanja uzme samo 50 i na taj način zavara sebe i ako ne objasni svom endokrinologu, on će greškom da mu podiže dozu bez bilo kakve potrebe, a mora se proveriti da li je to, i čak ni drugi lekovi ne smiju da se uzimaju. Ja sam skoro imala jednu ženu na odelenju koja je imala TSH 70, to je jako visok TSH, znači, a pri čemu žena redovno pije, jedna ozbiljna žena pije 100 mikrograma. Ja u trenutku, nije bila moja pacijentkinja, sam vizitu vrat, kažem, izvinite, a kako pijete lek u trenutku? Jer vidim da je žena ozbiljna, jer neko ko pije 100 ne bi trebao da dođe do tako, to je jedino koje je neko neodgovorno. Ona kaže, jao, pa doktorka, ja svako jutro pijem sve lekove i meni bude jasno kad smo to ispravili, mi smo shvatili da je tu problem. Znači, više insulinska rezistencija, sve ove tegobe, zamora, malaksalosti, tremora, toga što vam se dešava da zaspite, to pravi insulinska, znači povišen nivo insulina, ta hiperinsulinemija u krvi, jer ta insulin u stvari deluje kao otrov kod našeg pacijenta i sve ove loše manifestacije pravi on. Štitasta žlezda neće davati te tegobe i takvu kliničku sliku ako je dobro regulisana. Ako nije dobro regulisana, ona onda može da da i zatvor, i malaksalost, i suvu kožu i tako dalje, ali da bi se dešavale te tegobe, mnogo moraju da budu visoki, mora taj tirostimulirajući hormon koji luči hipofize, koji reguliše rad štitaste žlezde, on mora da bude dosta visok, a sam nivo hormona koji proizvodi žlezda nizak da bi se ispoljile ove tegobe. Kažem, a dok ove koje ste naveli zaista pripadaju insulinskoj, vi ste vrlo lepo rekli da kad ste promenili način života, ishrani stil, vama je mnogo bolje. To je vezano za insulinskoj. To je to. Doktorka Bjekić Macut, gospođo Vasiljević, hvala vam najlepše na gostovanju u 150 minuta. Ja izvuću jedan kratak zaključak, a to je da ako ste već svesni bolesti, ako imate dijagnozu, morate se pridržavati nekih pravila. Ukoliko se pridržavate pravila, svakako ćete biti tretirani kao zdrava osoba. To sve može da dođe do komplikacija, ali opet na osnovu onoga što ste vi rekli. Svi mogu da budu bezbedni i da se ne plaše, samo da se redovno kontrolišu, sve će biti u redu. Hvala vam najlepše na vremenu koje ste izdvojili za gledanje 150 minuta.